Profesor dr. Lazar Davidović, direktor klinike za vaskularnu hirurgiju Kliničkog centra Srbije i dobitnik nagrade grada Beograda za izuzetno delo koje predstavlja doprinos u razvoju medicine. Naši gosti prilistavanja. Velika čast i zadovoljstvo. Dobro jutro. Dobro jutro, hvala čestitke. Hvala na čestitke. I hvala ne samo što ste tu, nego što će sad hiljade ljudi koji nas gledaju reći: evo ga moj doktor, njemu zahvaljujući sam živ i njegovom timu. Ali tome ćemo tek da pričamo. Tu je naša Jelena Petrović. Dobro jutro, dobro jutro tebi, gledalcima, slušalcima i čestitke, naravno, iz sveg srca profesoru, koga inače dugo poznajem i dobri smo prijatelji i saradnici, generalno sa studijom B i sa mnom lično. Grek je pravi imati vas ovde, a ne u operacionoj sali, pošto vi bukvalno u minutima spasavate ljudske živote. Ne samo ja, sve moje kolege. Koliko vas ima, vas, vaskularnih hirurga, kod vas? Nedovoljno, samo 16. Samo 16, imajući u vidu da klinika svaki dan dežura i da su dvoje kolega svaki dan dežurni, i kada to podelite, rasporedite na 30 dana, jasno ćete vidjeti koliko smo mi angažovani. Ja ne toliko kada su dežurstva u pitanju kao moje mlađe kolege, što je sasvim normalno, ali oni su više nego preopterećeni. I ne samo oni, anestezijolozi, medicinske sestre, čitav tim zapravo, normalno. Apsolutno, apsolutno da. Apsolutno da. Koliko pacijenata imate? Godišnje, dnevno? Da, sam imao ja razgovor sa upravom kliničkog centra na tu temu i ilustrovao ih to sa nekoliko slajdova. Godišnje se na klinici pregleda 50.000 pacijenata. Toliko ima stanovnika Aranđelovca. Uradi se 20.000 ultrazvučnih pregleda. Cleveland klinika Ohio uradi 2200 godišnje. Univerzitetska bolnica u Cirihu 7000. Uradi se 2500 operacija, od toga 2000, da kažem, ozbiljnih. A od tih ozbiljnih čak 400 na grudnoj i trbušnoj aorti. I tako dalje, i tako dalje. To su neke najtežih zahvata u medicini uopšte. Apsolutno, apsolutno da. I to su brojke koje su uporedive i komparabilne sa brojkama samo najvećih bolnica u svetu Evropi. Trenutno, recimo, je na školovanju jedan mlad čovjek iz Barcelone koji upravo dolazi zbog toga. Ovde uči posao? Da. Sjajna stvar je ova nagrada grada Beograda. Juče ste dobili u Skupštini grada i to za medicinu. Medicina je skupa nauka, to svi znamo, što ste upravo napravili paralelu sa Clevelandom, recimo, i sa Amerikom. Zašto se tamo uradi mnogo manje nego kod nas? Zato što zapravo to je visoka medicina. Ono što vi radite je visoka medicina i to se rade samo na vrhunskom nivou, samo tamo gde treba. A kod nas je to problem jer su naše klinike i instituti zapravo negde u nekom domenu svog rada postali maltene primarna zdravstvena zaštita. Često se dolazi ono preko reda, preko uputa, preko svega, ne ide se, nemamo tu naviku, još uvek tu kulturu i sve zdravstvenu da idemo prvo stepenica po stepenicom. Zato je interna klinika proslavila 70 godina pre neki dan, je tako? Druga hiruška. Druga hiruška, jesi, ja interna, pardon. Sutra počinje jedan veliki međunarodni kongres, gde ćete vi naravno biti glavni domaćini, ali ono što je jako bitno, da ćete vi na tom kongresu uzeti predsedavanje Evropskim udruženjem kardiovaskularnih hirurga Evrope, što je strašno bitno i za našu struku i za naše pacijente. Ali kad sada napravite neku paralelu između, recimo, tih 70 godina hiruške klinike, sveg onoga što je medicina 21. veka, gde je naša vaskularna hirurgija danas? Pa, mogao bih da budem zadovoljan, ali ne samo zato da bi te moje reči lepo zvučale u ovoj vašoj emisiji, nego što je to zaista tako. Ako vam dolaze na edukaciju svake godine po 3-4 mlada vaskularna hirurga iz evropskih zemalja visokog medicinskog standarda, kakva su Belgija, kakva je Španija, Italija, i mislim da je to najbolji pokazatelj šta te zemlje koje imaju razloga da o sebi misle visoko, misle o nama. Ja mislim da bolji pokazatelj ne postoji. Mi ne možemo da pratimo savremeni, bogati svet samo u primjeni onih najskupljih tehnologija koje su primjerene najbogatijim zemljama. To je fakt. Da, ali s druge strane, koliko naših mladih dobrih hirurga odlazi u taj isti beli svet. Užasno je skupo obrazovanje nekoga kao što ste vi. To jednu državu košta milione da bi dobila te zlatne ruke. Pokušat ću to ilustrirati. Podatak koga sam ja saznao preko interneta, internet je čudo. Školovanje vaskularnog hirurga u Americi do momenta kada će on biti sposoban da samostalno rešava najdelikatnije probleme košta koliko i školovanje pilota borbenog aviona.
to su američki podaci. Tim što pilot borbenog aviona apsolutno nije potreban čovečanstvu. Dobro, ne znam da li bi se Amerikanci i Rusi složili sa vama, a ja se slažem. A vaskularni hirurg je neophodan, dakle toliko košta. I tim što piloti i generalno, čak da nisu i borbenih aviona, nego inače imaju mnogo veće plate nego naši profesori. Da, neuporedivo veće plate. Pa čak i veće nego inostranstvo. Jel odlaze radi vaskularni hirurg? Znači ovako, kad govorimo o odlascima, govorimo o dve kategorije odlazaka. Ja sam vrlo srećan što sam ja kao eto nekakav rukovodioc omogućio praktično svim mladim ljudima, svim koji su došli posle mene, školovanje u relevantnim evropskim i svetskim centrima. To je neophodno, to je izuzetno važno, zahvaljujući tome se uvode nove procedure, zahvaljujući tome se prati savremeni svet onoliko koliko možemo i ti iskoraci su došli kao rezultat toga. Zvanje, znanje ne sme da bude ničije alibi, ono je nešto opšte i zna se kako se do njega može doći. To je ono što je dobro. A ono što nije dobro je da zbog ekonomskih razloga, kao što je poznato, određen broj mladih ljudi odlazi u inostranstvo da radi. Prošle godine našu kliniku su napustila dva vaskularna hirurga, jedan je u Kuvajtu, jedan je na Malti. Kada imate 18 vaskularnih hirurga pa vam odu dva, to je procentualno ne malo, složit ćete se. Nisu samo oni otišli, otišao je nekoliko kolega iz drugih ustanova, Bežanjska Kosa, Užice, i to su sve mladi ljudi koji su i školovani. Znači, u čije obrazovanje je zemlja Srbija uložila mnogo, oni su iz čisto ekonomskih razloga otišli na drugo mesto, što je naravno sasvim razumljivo. Da. Evo, juče je nemački stručnjak bio na Institutu za majku i dete, upravo govorimo sad o toj nekoj međunarodnoj razmeni i saradnji struke i iskustva, što će i biti jedna od tema. Naravno, i uvek je to negde suština svih kongresa kad je u pitanju medicina, a to je razmena znanja i iskustva. Na Institutu za majku i dete operiše se srce bez otvaranja grudnog koša. Kolega iz Nemačke je došao i odradio jedan workshop jednom dečaku iz Kragujevca koji je rođen sa rupom u srcu, zbog čega mu se krv mešala tamo gde nije trebalo. Nove procedure, neophodnost ovakve saradnje, generalno kroz same kongrese, da, kao razmena znanja i iskustva, ali upravo kroz to dolaženje i odlaženje naše stručnjaka kao edukatora i inostranstva, vi to isto i često radite, odlazite i pokazujete neke stvari kroz workshopove i vašim kolegama u inostranstvu. Ilustracije radi. U januaru mesecu je ekipa sa naše klinike koji sam i ja pripadao, je u Rumuniji, u univerzitetskom gradu Turgu Mureš, operisala pacijente sa aneurizmom torako-abdominalne aorte. Zbog čega mi, naravno, imamo puno razloga da budemo veoma ponosni. Ovo je jedna takođe jako važna procedura. Znate, kada je u pitanju kardiovaskularna hirurgija, kada je u pitanju celokupna hirurgija, postoji jedna potreba za stalnom komparacijom nečeg što je maksimalno radikalno ili što je minimalno invazivno. Naravno da su pacijenti zainteresovani da se njihov problem reši što manje mutilantnom, što manje invazivnom procedurom. Naša je obaveza, a i vaša, kao medije, da im objasnite da to nije uvek moguće. Nekada jeste, nekada nije. Znači, ovakve procedure, kako je uradio nemački stručnjak, imaju svoje veoma važno mesto, ali nisu sve moguće i nisu moguće uvek. To važi za sve ostale hiruške grane. Mi u vaskularnoj hirurgiji, recimo, primenjujemo endovaskularne procedure u lečenju određenog broja aneurizmi, što je jako dobro, što je jako neinvazivno, ali ono naprosto nije u svim slučajima moguće i u ovom momentu, što je jako važno, nije dovoljno trajno kao klasično urađena operacija. Što će reći, od slučaja do slučaja mora se od strane adekvatnih konzilijuma donositi odluka šta je izvodljivo, odnosno šta je najbolje. Da. Vi ste i u nauci, dakle koliko ste u medicinskoj praksi svakodnevno sa pacijentima, na odeljenjima, toliko ste i u nauci. Da li ćeš ovo oko naučnika? Da, broj istraživača u Srbiji za kratko vreme znatno se povećao, što stvara probleme. Saradnici u institutima plaćeni su slabo i samo kroz projekte. I sad bi trebalo da neka mudra glava, ali bez diskriminacije, napravi rez i kaže šta nam je zaista potrebno.
od istraživanja. Vi sami znate koliko je svako istraživanje u medicini bitno, a koliko u nekim drugim granama možda nešto može i da sačeka neka bolja vremena. Čini mi se da nije uvek pravedna raspodela. U svim novinama danas ima ta priča, evo i u politici, da li će istraživači ostati bez plata. Istraživanja su veoma važna. Ja mogu da budem ponosan što se institucija u kojoj radim bavi bazičnim istraživanjima i što ta bazična istraživanja, odnosno njihovi rezultati, već nalaze i kliničku primenljivost. Dva poslednja ciklusa imali smo projekt aneurizmatska bolest koji je bio podržan i finansiran od strane Republičkog ministarstva za obrazovanje, nauku i tehnologiju. Konkurisat ćemo opet. Uslovi će biti rigorozni, kakvi verovatno moraju da budu. Prilikom odlučivanja o prošlom projektu postojali su čak i strani recenzenti. To je, bojim se, neminovnost. Ja sam, recimo, bio recenzent za nekakve projekte koji se izvode u Češkoj. Postoje kriterijumi na osnovu koji će ministarstvo doneti konačnu odluku. Želim da verujem da će naš projekat opet naći svoje mesto, a da li će, vidjet ćemo. Naravno, sredstva su ograničena. Nije dobro što jesu. Postoje jedna upravo proporcionalna zavisnost od izvesnih iskoraka i napredaka i obima istraživanja koje se rade. Ali su neophodne. Istraživanja su generalno neophodne za svaku oblast. Nema napretka. Da, društva, ne samo kad je medicina. Ilustracije radi. Ja sam bio učenik osnovne i srednje škole kada se na drugoj hiruškoj klinici eksperimentalno radila transplantacija srca i pluća. I sećam se čuvenog profesora Aleksandra Markovića, umro je 2012. koji je govorio kako je pas kome on tu proceduru radio najduže živao. I to je bilo prestižno. Pazite, u tom momentu u nevelikom broju zemalja u svetu rađene su takve eksperimentalne procedure, a one su bile osnov za kliničku nadogradnju. Koje godine to bilo? 67. 89. Pa je tek posle došao čuveni doktor Bernare. On je, mislim da je transplantacija srca urađena 67. Nemojte me držati za reč. Da. Ja sam od uvek žela da vas pitam, pošto u mnogo situacija smo hitno zvali vaš broj telefona i vi ste uvek javljali i nikad nisam stigla u ovih nekoliko intervjua koje smo imali da vas pitam, gde je Lazar Davidović privatno? Ok, nagrada, klinika, istraživanja, desetine operacija godišnje, putovanja, dolazci vama, gostiju. Imate li vi nešto što se zove vašom privatnošću odmor, život van posla? U Surčinu. Aha, na aerodromu kao između dva. Ne. U mojoj porodičnoj kući koju su napravili moji roditelji još 63. godine, živimo na jedan način koji je malo danas prevaziđen. Nas ima sedam i vrlo smo srećni zbog toga. Tu su moji roditelji, tu je moja supruga i naše tri ćerke. Vi ste zajednica još uvijek. Tako je. Savršeno. Trudimo se da budemo. Život u jednoj takvoj zajednici zahteva strašno puno kompromisa. Centar te zajednice oko koje se vrti sve je moja supruga, koja je sve to uspela da uradi na najbolji moguć način. Imamo jednu baštu, jedan parkić gde ja kada provedem bar 2-3 sata dnevno, se osjećam bolje i spreman da sutra nastavim istim ritmom i tempom. To može da bude i savjet gledocima. Mi smo svoju zemlju napustili. Stavili smo se ove kutije koje vidimo po Beogradu, zaboravili svoju zemlju, ostavili. Slažem se sa vama. Da. A kada je moguće i ako je moguće. Da. I mene samo zanima, pošto ćete na ovom kongresu koji počinje sutra, traje nekoliko dana, da, u Crown Plazi, kardiovaskularni veliki kongres, preuzeti predsedavanje Evropskim udruženjem kardiovaskularnih hirurga, za vas znam, pretpostavljam da znam šta to znači, jedna zaista sjajna satisfakcija za sve što ste uložili u sebe tokom svoje karijere, ali i lično, ali što to znači generalno za našu struku, za nas kao potencijalne pacijente, za vaskularnu hirurgiju? Pa ja ću to pokušati da vam ilustrujem na sledeći način. Do sada je ta funkcija bila ekskluzivno rezervisana, da tako smem da kažem, za kardijalne i vaskularne hirurge iz Nemačke, Engleske, Španije, Francuske, za centralnu Evropu, Skandinavije, totalno, da. I to je to. Iz istočne Evrope niko nikada nije imao tu funkciju, niko nije imao iz jugoistočne Evrope, niko sa Balkana. Prvi sledeći sused je Mađarska, profesor Čaba Džinić je bio predsjednik tog evropskog udruženja i to je to. Prvi put Crveni, dakle. Da, desilo mi se, kako bih rekao, sticajem verovatno raznoraznih okolnosti koje su u životu
neophodne. Ja želim da verujem da to neće biti priznanje samo meni, a meni zaista jeste veliko, nego dalja mogućnost za afirmaciju srpske kardijalne i vaskularne hirurgije. Mi smo uspeli da pokažemo šta imamo da pokažemo i to nije malo, ali mislim da ćemo i mi dati jedan mali doprinos na taj način da se na jednom globalnom planu stvori još malčice bolja slika o našoj zemlji. Da. I naravno da se stvore preduslovi da naši mladi ljudi kojima je takođe potrebno školovanje u inostranstvu lakše nego ranije odu, jer kako ovi mladi ljudi se dolaze kod nas? Mene recimo nazove telefonom šef vaskularne hirurgije iz Sijene, koga odlično poznajem, i pita da li ti možeš da primiš tog i tog mog mladog čoveka tamo. Takve mogućnosti sada imam i ja. To je već velika stvar i to će koristiti ne samo kolege iz kuće u kojoj ja radim, nego svi vaskularni i kardijalni hirurzi u Srbiji ukoliko budu zainteresovani. A to je jako značajno za pacijente, jer će imati stručnjaka par excellence. Mislim, zatim postoji još jedna mogućnost. Imate delikatan slučaj, imate dilemu, znate da određen XY hirurg u Evropi to bolje radi od vas. Što da ne? Vi ćete mu poslati e-mail i on će reći svoje mišljenje. Znam puno slučajeva koji su lično meni na taj način olakšali da rešim određen pomogli, problem. Da, da. Da. Mnogo vam hvala, pratit ćemo rad ovog kongresa i odnosno konferencije, imati, verujem, pozitivne utiske, kao i uvijek da vaše kolege dođu ovdje. Hvala vam mnogo. Hvala vama. Hvala srećno i još jednom čestitke za nagradu grada Beograda. Hvala lepo. Naš Jelena Petrović i čuveni naš vaskularni hirurg profesor dr. Vladislav Vidović, direktor vaskularne klinike Kliničkog centra Srbije i dobitnik nagrade grada Beograda, eto juče, a danas već u našem predstavanju. Gledajte nas i reprizno i naravno na YouTube kanalu Studija B.